U oktobru prošle godine prezentovan je projekat izgradnje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha u Pirotu. Vrednost ovog projekta je oko 16 miliona dinara. Ova stanica će doprineti da imamo u realnom vremenu podatke o tome kolika je zagađenost vazduha u našem gradu, odnosno imat ćemo precizne podatke o koncentraciji pre svega PM čestica, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Govorili smo o akcijama koje mi sprovodimo za zaštitu životne sredine i kažem, jedna od njih jeste nabavka i instaliranje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha koja će se instalirati tu pored tehničke škole, između tehničke škole i sportskih terena. I ta automatska stanica bi na bukvalno dnevnom, jednočasovnom nivou nama davala podatke o stanju i eventualnoj zagađenosti vazduha kako bi mi mogli da planiramo aktivnosti da se eventualne nepravilnosti i zagađenja otklone. Ono što smo mi učinili jeste da smo po poslednjem budžetu, odnosno rebalansu budžeta, odvojili 9 miliona i 800.000 dinara za bazičnu stanicu, znači to podrazumeva kontejner i nekoliko stvari koje mere zagađenost vazduha. Veći deo sredstava za postavljanje merne stanice uložio grad Pirot, a kompanija Tigar Tires za ove namene izdvaja oko 2,5 miliona dinara. Ali smo se također obratili pre svega najodgovornijoj kompaniji društveno u Pirotu, a to je Tigar Tires, gde smo im predočili kako mogu da doprinesu kvalitetu rada te stanice. Ono što smo mi nabavili, to je znači merenje suspendovanih čestica PM10 i PM2,5, a bili su nam potrebne sonde za detektovanje i merenje azotnih oksida, sumpor dioksida i ugljen monoksida i ono što smo dobili informaciju od Tigra, što nas zaista raduje, oni će uložiti 2 miliona i 500.000 dinara za analizator kontinuiranog merenja sumpor dioksida. Dakle, imamo još taj element, kasnije ćemo nabaviti i azotni i da merimo ugljen monoksid, imat ćemo jednu od najsavremenijih stanica za automatsko merenje vazduha, što će zaista doprineti tome da vidimo gde smo kada je kvalitet našeg vazduha u pitanju. Tokom današnjeg dana se očekuje postavljanje bazične stanice. Cilj je da nadležne službe blagovremeno upozore građane na povećanje koncentracije čestica, posebno hronične bolesnike. Dugoročno će automatska stanica za merenje kvaliteta vazduha omogućiti da lokalna samouprava, zajedno sa Zavodom za javno zdravlje, Ministarstvom zdravlja, sačini program kako da se smanji zagađenje.